uopštila kako sam se ponašala prema njoj, da jedne sekunde nije lagala da je zaljubljena u mene. Znaš i sama da sam prošle godine sumnjala. Negdje nisam ni htjela da uđem u vezu, ni sa jednom osobom. Bežala sam od toga jer sam pakao proživjela ovdje svaki put kad sam bila u vezi. Anita je definitivno zaslužila ne samo da budem s njom u vezi, nego evo i sad da budem u braku, apsolutno. Posle 3-4 dana došla je sa Aleksejem, negdje smo odmah počeli da živimo zajedno. Ja sam ta koja je inicirala to. Bilo je, trebala da bude mjesečnica, razmišljala sam šta da uradim i samo sam rekla mojim prijateljima u tom trenutku koji ću ja ću nju da zaprosim. Ovi smislili su i da se zajebavam. Na kraju, eto, to se desilo onako spontano i drago mi je. I apsolutno imam poverenje, pogotovo sada kada vidim na što su ljudi spremni ovaj napolju da rade i kakve budalaštine da prave. Eto. I ovdje za Gabrielu. Eto, da. Anita, je li ti drago kad slušaš ovako lepe reči o sebi i šta misliš da je ono nešto ključno što posjeduješ, čime si osvojila? Pa ne znam, pa vidjela je ona prošle godine koliko sam se ja borila za nju, ali mislim da je presudilo to kako sam se ja postavila napolju kad smo izašli prema porodici, da nije ničije mišljenje moglo da utiče na mene da ja nju ostavim ili da promenim emociju prema njoj. Mislim da je to presudilo kad smo izašli da ona uđe u vezu sa mnom. I mislim da je to glavna stvar koja je presudila u našem odnosu. A i ne znam, pa mislim, samo moje ponašanje prema njoj, sad ne znam, ti bolje možda dobro, da kažeš. Dobro, dala si mi odgovor. Ja mogu sada kažem da ja više nisam ljubomorna, ona može sa svakom osobom ovdje da sedne. Ono što sam rekla, pravim spisak, ne, potpuno i sad verujem, pogotovo kad smo ušli ovdje napolju, možda da smo ostale, ne bih imala toliko poverenja, ali ovdje baš imam poverenje i to je to. Tu ti je na oko, držiš se. Ne, je, sad možeš, evo. Vidite, ja ne diram nikog. Nikog ne diram i nikom ne pravim problem. Nikog ni ne komentarišem. Za koga mi tačno pričaš? Konstantno, znači da mene neko provocira i piše, ja to neću dozvoliti. To dobro znaju ljudi sa kojima ja razgovaram. Dobro. Da meni neko vrata u facu zatvara dok ja ulazim na vrata, ja nikog ne diram. Ja ne želim svađu ni raspravu sa ženama. Ja sam to 500 puta rekao. Cilj i plan da se isprovociram ili da bilo što radim konstantan, evo već nekoliko dana, ne znam kuda vodi. Ne znam čemu vodi, šta je pojenta. Ko nagovara i radi te stvari. Ona je žena. Ja nemam potrebu da se svađam sa njom. Neka me zaobiđe, još jednom govorim, napolju, sljedeći potez njen koji bude pogrešan prema meni, a na može na način, može da se upotrijebi, kako se zove, sudskim procesom ću riješiti, uzet ću im sve što imaju u životu. Ja im kažem, nisam došao da se svađam i da se raspravljam. Ne diram nikog, nisam ni nju dirao. Ona je žena, neću svađu. Da meni neko prolazi, oni su smiješni za mene. Da se ja svađam s njima, da ja s njima ulazim u raspravu i svađu. Ti si za mene crtan. Da se biju sa mnom, ne razumijem. Naravno da ne, mislim. Pa ne razumijem, mislim, što treba da me žena izaziva, na šta ne razumijem, da bi se ja svađao sa ženom. Bojana, zbog čega si ti nabrzvala njega o to redi? Ne znam što je poenta da postignu. Alo, Divljak. Ne znam šta mu je, šta se uzbudio ničega. To je poenta, ne znam šta oni žele da postignu tim. Ne znam šta. Samo želim da kažem da ja ne vrijeđam nikoga. Nisam jednom uvrijedio. To vidimo, da. I ne interesuje me nikakva svađa sa ženom. Mašo, ali zašto? Završavam, rekao sam sve što sam. Konstantno nešto, dečko me zakačio na žurci. Ne vidim nikog, ja ne vidim nikog, igram za roletom, ne vidim nikog. Ne vidiš nikoga, teško da me nisi mogu da vidiš, teško da nisi mogu da me primetiš, baš na mene si naleteo. Ajde da te zakačem, pa pusti ga u kurac više. Služe, ne diram nikog, šta ti je? Mjesec dana pokušava nešto, ja ne mogu se, to je žena, mjesec dana me vrijeđa. Iznala mišljenja o tebi, iznala mišljenja o tebi, što niko nije uradio, šta je problem? U izlaganja mi se miješa. Nije problem sve to, ajde. Meša se, jesi ustala tu, samo što nisi zaplako što ne možda mišljenje o meni. Prosto proširje da sastaviš, šta je problem? Nije problem da bilo ko mišljenje kaže o meni. Samo što nisi zaplako tu, ja to ne staviš. Ali da neko meni vrata zatvara u facu, alo, pa čekajte malo. Ali on tebe ne komentariše. On tebe ne komentariše. Zaobilazim. Ne, ti imaš pravo da komentariše s teme, ali nema, nije nikakav tele medve. Evo, njega ne
komentarišem. Niko tebi ne govori da ga ne komentarišeš, nego ukoliko te dečko prokomentariše kao temu za stolom, to je potpuno okej kao i ti njega, ali nema potrebe da mu zatvoraš vrata ispred nosa, da se ti tu nešto... Nije potrebe da on mene kači na žurci, šta je problem? Ali sigurno te slučajno zakači, nije sigurno došao... Ja sam slučajno to izgledala, Mašo, ima da me zajebavate ovdje. Ti stvarno misliš da imam potpuno želju da kačim? Pa naravno da ne. Ona i predsjednik, kad je bilo prije nekoliko, on je navijao dozdo, bravo, bravo, to su mi posvjedočili ljudi koji su će djeli tu za njegovu. Ko si ti da se svađaš sa njim? A ko smo to mi? To se radi. To što smo radi. Ne znači da si ti ovdje uzvišeniji od mene, brate. To tebi to lepo kažem. Što si ti mu rekao u facu juče to? Ko si ti? Što slažeš? Daj, sjedi i plaći. A ko sam to ja? Ja sam normalno. Ja sam hoću da kažem da ne diram mikrofon i to je to. Ja tebi reći su navijači. Ajde da završimo temu, idemo dalje. Hvala Mesure, čuli su te svi, tako da samo ne nasedaj na provokacije. Mićo, pitanje za tebe. Sve tako kako ti kažeš. Eto, ajmo pitanje za tebe. Izvoli. Šta misliš, koliko dugo će Janjuš izdržati da... Bojana, čitam pitanje, šta ti je Bože? Može tišina. Mićo, slušaj me. Slušaj. Šta misliš, koliko dugo će Janjuš izdržati da odoli Aneli i ako momentalno ne komuniciraju? Bojana! Bojana, molim. Bojana! Ko ti preti? Preti mi ovaj žvalavi ovdje. Bojana! Bojana! Majmun! Okej, dobre. Ajde, Mić. Spucao loptu. Pa, teško da će izdržati. Svaka uvreda bilo koga sa strane ko bilo šta ružno kaže Anju, to se vidi na Janjuš da tuče na njega. Ne može bez nje, ni ona bez njega, ni on bez nje. Sad se drže neki principa, međutim, teško će to da ide. Mislim da će, ko načini prvi korak doći odmah tu do pomirenja, sad on tjera i Nate, ona njemu, međutim, ne mogu jedno bez drugo, to se vidi, očito je tako da. Mislim da će vrlo malo izdržati, vrlo malo. Ako oni misle da ovo stanje koje sada njima odgovara i da je to dobro, ja ću i to da podržim, ništa nije sporno. A mislim da je ovo nešto što oni ne mogu da ovom odole. Jednostavno, ignorišu se na neki način. Taj svađa je ispala inače bez veze, to je ispalo sasvim slučajno. Niko to nije, niko nije svađu fingirao, pa čak ni Uroš što je ispalo tako kako je ispalo. Desilo se i sad se tu tjeraju neki Nati, ali mislim da nema tu potrebe da... Mislim da će ona prići Janjuš tamo na ćošak možda u toku noći. A kako to ide, onda će onda zagrili, pa će onda on će doći ovdje, tako to ide. Tako da mislim u toku današnjeg dana da će to da legne na svoje sve, onako kako treba da... Janjuše, hoćeš da popričaš sa njom? Po prvi put danas, dobar dan. Prosti malo ovako, te hvalimo sa strane i to da ne se ne naljutiš. Ali što se tiče ovog komentara, Mićinog, sasvim normalan i realan komentar. Hoćeš prići, Aneli? Ja sada nisam ironičan, već neko ko... Ja bi isto odgovorio tako da me pitaš za moju situaciju, ja bi isto sam sebi ovako odgovorio. Jebi ga, znaš, kad se veže za nekog teško je, ali... Bože moj, ako se pomirimo, pomirimo se, ako se ne pomirimo, ne pomirimo se i to je to. Nema potrebe, ne diramo se i šta ćeš, da li ćemo odoljeti jedno od drugom, to je, ovdje se ne zna to. Šta bude, bude. Evo, ona je pokušala da se skloni s tvojeg pogleda, ona je tamo na čelu stola. Nema veze, gdje god, vidiš je ti. Da, eto, stvarno ne mogu da kažem ja sad da je ovo komentar neki koji ugrožava bilo šta, već samo realan komentar. Aneli? Pa slažem se, Mašo. Evo, kao što si rekla, podigli smo njega da čujemo šta će onda kaže, pa onda tebe. Ne, slažem se, možda sad iz totalne ove gluposti, svađa je baš ono glupa i banalna. Da, razlog nikad gori. Možda se baš sad u stvari razdvojimo iz te neke gluposti. Istina. Možda bi bilo teže da je neka teža svađa i gora bila. Možda bi nam bilo teže. Ne vidim sad da sam nešto ljuta puno na njega. Ne vidim nija razlog da je on nešto previše ljut na mene. Da sad, da se mrzimo, da pravimo neke inate. Ja ne planiram praviti njemu nikakve inate. Šta će biti, ne znam. Ali kažem opet, možda baš i ovo što smo se baš bez veze nekako i posvađali, možda nas to baš i razvoji, možda nas bliži, ne znam, evo šta da kažem. Nisam ljuta na njega, ne osjećam sad neki bijes, šta god da radi. Molim te, predsjedniče. Ima pravo da se druži s kim hoće. Neću ni bjesiti, ni ljubomorisati. Definitivno
znam da sve ove djevojke s kojima se on zeza i s kojima priča da mu ne znače ništa, to sam 100% sigurna, ali možda, kažem opet, možda baš iz ove gluposti dođe do tog nekog razdvajanja i sve ovo i što ću ja uskoro ići i sve to, tako da vidjet ćemo, vrijeme je pred nama. Ok, hvala ti. Idemo dalje. Pitanje za Milicu i Adama. Samo na par dana. Adame, zašto?